znamo da li ste primetili, ali Ana Bekuta u poslednjih nekoliko meseci prosto blista. Kaže, promenila je ishranu. Već sam pomenula da sam već 4,5 meseca na posebnom režimu koji mi je izuzetno prijatno. Pošto smo ustanovili kako je Ana smršala, hajde da ustanovimo zašto Ana sije. Sijam, jel? Da. To hoćete. Pa to morate Milutina. Milutina da pitate zašto ja ovako sijam. Ponovo, da, ponovo. Pitajte Milutina zašto ja ovako sijam. Ana se na Mrku oslanja i kada su saveti u pitanju? On ima jedne, ima opšte savete koje sam svakako uvažila i po kojima radim ovaj posao.